kažem sledeće, krajnje vreme, krajnje trenutak da svi kao zajednica, kao Pirot, preduzmemo korake da sprečimo, ne daj Bože, neke nove tragedije. To sam govorio uvek, to ponavljam i ovoga puta. Znači, normalni ljudi sednu, dogovore se, pri čemu niko nije gubitnik, niko nije pobednik. To što bi trebalo uraditi, trebalo bi uraditi u interesu svih nas. Jasno je da je elektroprivreda preduzeće koje ostvaruje svoj profit na prostoru Stare planine, na prostoru Pirota. Mi, naravno, kao građani, poremećen je naš način života, naša životna sredina, i to je tako normalno da moramo da tražimo popravku toga stanja. Kako ste komentarisali ova obrazloženja, ove odgovore? Naime, mi smo reagovali, ne znam da li pratite, ja imam neke proteste svoje tamo pored ispusnog kanala, odbornici gradske skupštine su reagovali, tražili odgovore, odgovori su se juče pojavili. I šta ste vi, kako ste reagovali kad ste to pročitali? Pa ovako, iskreno rečeno, ja slabo pratim sva ta dešavanja, ali ovo od juče, ove tekstove, ove odgovore sam pročitao i meni je smuti, pa rasipi, što bi se reklo našim jezikom. Opština, grad se obratio okrugu inspektoru, inspektor se obratio elektrani i tu neka prepiska i šta dalje. Ono je po meni bez ikakvog konkretnog argumenta, kompenzacioni bazen, onako je ofrljet spomenuto, on ima kao neku funkciju izravnavanja tih vode i tako dalje. Zna se zašto je kompenzacioni bazen građen, zna se koji je tip elektrane, kakva elektrana treba da radi, koliko vode treba da se, koliko vode sme da se upusti najviše u Nišavu, i to je vrlo jasno. Ja sam u prvim razgovorima, znači učestvovao, maltene je u tom sam problemu od punoletstva pa do današnjeg dana, i jako dobro se sećam. Napominjem, jako dobro, kada je bilo pitanje stani pani, da li će se raditi elektrana u Pirotu, da li će, gde će biti lokacija, pošto je tu bilo više lokacija, Temska, Sopot, Pirot i tako dalje, i onda se sećam da nikakav problem neće biti ni što se Pirota tiče, ni što se Temske tiče, u sledećem smislu. Znači, bile su to slatke priče za nas, obične ljude. Akumulacija će zadržavati samo one velike vode koje tutnje Visočicom prilikom topljenja snega, prilikom velikih kiša. Sve ono prosečno što je, ići će prirodnim tokom, bit će urađena takva rješenja. Ispust u Nišavu bit će takođe vrlo kontrolisan, sa svega 8 kubika u sekundi, tako da neće remetiti tok Nišave, neće, znači, ni u toku velikih voda, ni u toku malih voda, znači to je nešto što je moguće da korito Nišave plini i izdrži bez nekih većih poremećenja. Samo da vas pitam, postoji to, vi znate, ta vodna dozvola, na osnovu koje se, da tako kažem, potvrđuje da hidroelektrana radi ispravno. Vi tvrdite da godinama nije radila ispravno. Ljubomir Stojanović, bivši direktor, je rekao da postoji ta vodna dozvola do 1. marta. Od 1. marta do dana današnjeg nema ni te vodne dozvole. Međutim, da li je suština u pravilnoj ili nepravilnoj izdatoj vodnoj dozvoli, ili u tome da li hidroelektrana uopšte radi po zakonu ili ne. Sve ove vodne dozvole apsolutno su forma jedna, koliko sam razumeo, s obzirom da je praksa, da je suština i po vama i po mnogima drugima potpuno drugačija. Hidroelektrana Pirot ne poštuje, da tako kažem, red vožnje.
Ja ne znam šta piše u vodnoj dozvoli, znači ja se opet pozivam na one razgovore koji su bili davno, davno nekada, kako je elektrana projektovana i tako dalje. Generacije ljudi koji su učestvovali u tome već su nažalost pokojni, ima još neki živi koji bi mogli da eto posvjedoče da je to što ja govorim stalno, tih 8 kubika u sekundi, količina koja se sme da pusti u Nišavu. Što se vodne dozvole tiče, zaista treba to staviti na sto i treba vidjeti. I bez obzira kakvi su uslovi u toj vodnoj dozvoli, naše je pravo i naša je obaveza pre svega da to korigujemo, da menjamo, da stalno unapređujemo. Jer moguće je proizvoditi i električnu energiju, objekat je već izgrađen, on postoji, ali i sama proizvodnja ne sme da ugrožava život Piroćanaca i bilo koga ko se nađe pored obale reke Nišave. Ljubomir Stojanović je prozvao direktno one koji daju nalog za rad. Tako je. Ovde je ponovo i dobro je da ste to napomenuli. Ja ću još jedno napomenuti. Nije krivica radnika hidroelektrane Pirot. Znači, oni ljudi dođu na posao, rade svoj posao, krivica je tamo dalje, mislim da je sada taj centar u Kruševcu, ranije bio dispečarski centar u Beogradu, i po njihovom nalogu elektrana radi, naravno, i elektrana Pirot, i Bajna Bašta, i Morava, i Svidel Surdulica, Vlasina, i tako dalje. Tako da bi dispečar morao da ima na umu koje su mu snage potrebne u sistemu i da on pravi koja elektrana koliko može da radi u vremenu i da on pravi taj raspored. Znači, isključuje jednu, uključuje drugu, ima ove stabilne sisteme TENT i GEDEM, to su veliki sistemi i oni to drže. Znači, svi ovi manji uskaču i iskaču po potrebi, poštujući i proizvodnju, a poštujući i pre svega lokalno stanje na kome su instalirane. Dobro, za kraj moram da vas pitam, da li je to onda samovolja tog dispečera, da li je to potreba, mnogi kažu da se struja izvozi, ako vidi da su 4 sata, da se radilo 4 sata, zašto se šalju novi nalozi da se radi i u 5. i u 6. i u ko zna kom satu? Ja to ne bih mogao da znam, ali u svakom slučaju ne bi smelo da se to desi. Dispečer bi mogao da zna. Verovatno se radi i o izvozu struje i tako dalje. Znači, Elektroprivreda kao i svako preduzeće bori se za svoj profit i naravno oni bi kada je potrebno, kada izvoze ili bilo koje potrebe radili 20, 30 i 50 sati. Međutim, na nama je opet da na to utičemo da rade onako kako je podnošljivo za nas građane.